Veliki skandal potresao je Balkan. Tokom koncerta Svetlane Cece Ražnatović u Velesu u Severnoj Makedoniji 31. oktobra 2025. godine desilo se nešto što je šokiralo i publiku i medije. Usred spektakla u sportskoj hali Đorđe Midži, dok je atmosfera bila na vrhuncu, Ceca je iz publike prihvatila bugarsku zastavu i obmotala je oko sebe. U tom trenutku oduševljenje se pretvorilo u nevericu. Publika je počela da negoduje, zviždi i protestuje. Neki su čak i napustili halu. Ono što je trebalo da bude muzički spektakl pretvorilo se u diplomatski skandal. Lokalni mediji odmah su reagovali, nazivajući događaj nezapamćenim skandalom. Osjetljivi odnosi između Severne Makedonije i Bugarske dodatno su zapalili vatru, a društvene mreže eksplodirale su komentarima. Dok su jedni branili Cecu, drugi su je oštro kritikovali. Samo nekoliko sati kasnije Ceca je reagovala i dala ekskluzivnu izjavu za makedonski Slobodan pečat. Rekla je da joj je iskreno žao ako je nekoga uvredila i objasnila da je njen gest pogrešno shvaćen. Ja volim sve svoje fanove. Godinama primam zastave iz različitih zemalja, Srbije, Crne Gore, Bosne, Bugarske, Hrvatske, Makedonije. Nikada ne biram čiju ću da uzmem, jer svi su deo mog naroda koji povezuje ljubav prema muzici, izjavila je Ceca. Objasnila je da nije imala političku nameru, već je želela da pokaže zahvalnost publici koja je došla iz različitih krajeva Balkana. Nikoga nisam želela da uvredim. Muzika je jedina zastava koju ja priznajem, dodala je. Ipak, reakcije se ne smiruju. Makedonski portali i društvene mreže i dalje su podeljeni. Jedni pozivaju na razumevanje, drugi tvrde da je potez neprimeren i nepoštovanje zemlje domaćina. Bez obzira na sve, Ceca ponovo pokazuje da je njen svaki nastup više od koncerta. To je događaj o kome svi pričaju. Na kraju, jedno je sigurno. Kad god se Ceca pojavi, Balkan stane. Da li je ovo bio nesporazum ili provokacija? Svako ima svoje mišljenje. Ali jedno je jasno. Ceca opet ima ceo region u centru pažnje.